Dragi moji, ćao! Kako praviti emisiju o inspiraciji, a ne doći kod... Sad ne znam, kad bi krenula da nabrajam, ne znam koliko bi mi vremena trebalo. Ali evo, ja ću da kažem, ajde što je pametna, nego bre što je lepa. Kako ne doći kod, po meni, najveće beogradske ribetine ever? Moja gošća je danas fenomenalna Mira Bobić Mojsilović. Pa da li si imala ovakvu uvertiru? Pa nisam. Bilo bi bolje da mi je takvu uvertiru napravio neki frajer, ali okej. Znaš kako se kaže, komplimenti u žena su Slušaj, u stvari iskreniji. Da sam frajer, ja bih te zaprosila. Samo da znaš, to moji prijatelji znaju. Pa dobrodošli. Eto, šta kažemo, sedimo u mom malom veselom kutu. Na veselju, znaš, mora da se radi. To je uopšte, mislim, moja teorija je stvarnost ne postoji. Odnosno, za ljude koji žele više od faktografije života, stvarnost je nedovoljna. A kad kažem faktografija života, mislim, to je ono što uvek govorim i na mojim promocijama knjiga, gde naravno najmanje promovišem moje knjige, promovišem sve knjige i čitanje kao način da se ta stvarnost dopuni i dosoli i da joj se daju neophodni začini. Faktografija života je za sve ljude ista, bez obzira na pol, na godine, na materijalno stanje, na istoriju, na geografiju. I ona izgleda ovako. Rođenje, škola, posao, brak, dete, penzija, smrt. I to je za sve ljude isto. Prema tome, pametni ukapiraju na vreme da ako se oslanjaju samo na tu faktografiju, da će biti zaista u emocionalnoj, simboličkoj, vrednostnoj, estetičkoj, filozofskoj klisori. A ovi koji ukapiraju na vreme, poput mene, mada, da kažem, uvek je moglo i ranije to da bude, život je u stvari jedna kreacija i nama je dato kao najsvesnijim bićima da se igramo i da pravimo nešto od sopstvenog života. Znači, smrt za svaku egzistenciju je sedeti i čekati da se nešto desi. Mi smo delatna bića, stvaralačka bića i prva stvar na kojoj treba da radimo i koju treba da stvaramo je naša stvarnost. Tako da moja stvarnost, da, to su ove boje. Da, ja vrlo često letujem na ovim plažama. Baš me pre neki dan jedan prijatelj sa Tajlanda poslao poruku i pita jel dolaziš, ja kažem, a slikao se na plaži. Nemam potrebu. Ne, ja kažem ne. Ja sam rekla ove godine, ja sam na plaži na mojim slikama pod A. Pod B nema Tajlanda za proletarijat, a opet sama ta pomisao da tako odgovaram je izazvala takvu unutrašnju radost i takav iskreni, 100%-ni smeh, tako da apsolutno ne žalim. Nekad može, nekad ne može, ali fora je da ti si spreman da i kad nečeg nema, da to izmisliš. Znači, sve u svemu, naravno, i slažem se s tobom potpuno, ma bre što mi je lepo u ovom intervju. Ja bi se časkala, uopšte ne bi snimala, ne veze, ajde i vama da bude lepo što da ne bude lepo. Znači, mi sami sebi u stvari režiramo život. Mi smo reditelji sopstvenog života i pričala si o svojim slikama i super, odličan šlagvort. Okruženi smo ovde u tom divnom ambijentu, ovim prelepim slikama. Znaš što mi je interes? Interes mi je sledeća stvar. Da, moram još ovo da ti kažem. Ja kad sam u bedaku, ali majke mi stvarno, evo, dragi gledalci, časna reč, ja odem i gledam tvoje slike. Što na Facebooku, što ovako, nažalost, pa još ove je nemam na svojoj gajbi, valjda ću imati. Odem i gledam tvoju sliku i tako nekako otputujem negde i stvarno iskuliram, znači ne meditiram inače, ali da. Ne meditiram, nego tvoje slike su mi meditacija, a jednom prilikom ti reče, ne sjećam se ko je to, citirala si nekoga da su more i meditacija zauvek venčani, jel Herman tako veši? Herman Melville, Moby Dick, da. Aha. I to je tačno i zato ja, mislim, meni da Srbija ima more, možda bi moje slike obilovale planinskim predelima ili soliterima, ali pošto mi nemamo more, onda se meni more apsolutno nalazi u svakoj slici. Čak i ako pravim nečiji portret, pa nema mnogo mesta za more, onda je more u tim očima. I to je jednostavno deo moje prirode. Moja najveća inspiracija jeste voda i inspiracije i za meditaciju. Još mi jedna stvar, evo to hoću baš lično da te pitam.
Tvoji likovi imaju tu razliveni neki make-up, nešto oko očiju, ili tako? Zašto? Pa zato što prvo izgledaju onako nekako i zastrašujuće, i duhovito, i snažno, i užasno ranjivo, i potresno, i smešno. A to je na neki način opis većine ljudi, pa i mene. Da kažem, moj autobiografski deo je to kako ja slikam te moje likove, zato što svi mi imamo maske koje se u modernom društvu ili u modernom simboličkom inventarijumu nazivaju make-up. Pa onda moji likovi imaju tu razlivenu šminku. Ja kažem, svako može da izabere zašto. Ne, da li je od smeha, od suza radosnice ili suza melankolije, od vetra, od mora, od sunca, od bilo čega. Ali oni, u svakom slučaju, taj mali detalj dodaje neku, da kažem, malu dramu, a inspiracija za to su mi bila dva filma zapravo. Jedan je moj najomiljeniji i najoptimističniji i najgenijalniji film svih vremena, to je Grk Zorba. A zašto volim taj film? Zato što je on slava ljudskosti, kakvu nikad nigdje, ni pre ni posle nisam videla. To jest, kada im sve propadne, kada sve ode dođavola, trud, rad, snovi i tako dalje, Grk Zorba igra na onoj plaži i nastavlja da živi. Jer tako je malo potrebno da se živi. A jedan lik iz tog filma, Bubulina, koji je igrala Nila Kedrova, je na neki način ta jedna mala, tiha senka koja postoji možda u svim mojim slikama i u svim mojim knjigama i u pozorišnim predstavama i Suze su okej, kojima igra Tanja Bošković. Tek kad sam ju naslikala tu sliku Bubulino, ona je ukapila da je rekla, jao, sad mi je jasno šta treba da igram. Da. Sjajna predstava, by the way. Odlična i traje čovjek. I ono što je fenomenalno, poslije toliko vremena, ta predstava je i dalje puna i traži se karta više u Zvezdara teatru. Čuj, ono što je dobro, to traje. Da. Znači, nema tu nikakvog zbora. Da. Fantastično. Tako da, da kažem samo ko je drugi film. Drugi film je, naravno, Smrt u Veneciji. I to je ona scena kad Dirk Bogart, kad mu se topi šminka. Znači, to su bile moje... Tad je moj prijatelj, izvini, jedan moj prijatelj, nebitno prepoznaće se ako bude gledao, izvini, ups, rešio, rekao mi, znaš šta, ja nikad neću da se farbam u životu posle te scene. Eto, da. Ali to je otprilike to. Aha. Ja mislim da sam dovoljno objasnila. Yes. I eto, uživam. E, a znaš šta sam htjela da ti kažem? Koju asocijaciju ja imam, recimo, kad gledam tvoje slike, i to mi je baš onako cool. Svi smo mi pomalo slupani i to je okej. Okay. Znaš, jer normalno je da si slupan u nekim godinama, pa čak i klinci neki su već slupani. I to je skroz okej. Okay. Znači, naravno, ta poruka mi se dopada. Evo je Lili koja je došla kod tebe. Došla je da se pomazi. Ona je moj najbolji drug. Imam jednu divnu rečenicu, pisala sam jedan tekst o ljubavi prema psima. To ljudi koji nemaju, možda je ne mogu da razumeju, ali u stvari, znaš, šta mi ponekad padne na pamet? Ja, bre, daj mi Bože, da bar malo budem onakva osoba kakva moj pas misli da jesam. Jao, što to lepo. Malo prije smo pričali kako su ćerke super stvari, kako se kad dođu određene godine, baš ono, postaneš friend i daju ti bolje savete od ovih matori. Naravno, apsolutno. I kažem, Jelena, treba da radim intervju sa Mirom Bobić Mosilović. Jebe mu, izvinite, dragi gledalci, ne znam da li će ovo da se... U svakom slučaju, ne voli Mira tamne boje. Čitala ja ono što si pisala o crnoj boji, napljuvala žena najstrašnije crnu boju. I ovo je ono fenomenalan tekst, inače All Me, ili tako? Jesam dobro rekla? Pročitajte, pratite Miru u svakom slučaju. Fenomenalno. Svako, ti kako si to napisala, da sam ja žena koja je ono tipa... Ono, francuski egzistencijalizam, rolka, espresso, znaš, taj rad. Ja se zapitam, bre, da li sam ja u suštini u pravu što nosim crnu boju? I sad, čekaj, slušaj me. Ja kažem, Jeleni, ko ne mogu, bre, kako ću kod Mira otvorim, bre, orman, ono ko za zadušne babe, sve crno, razumeš? I tako mi, a sedim u kafiću, znači, majke mi, živa istina, ništa ne lažem, dragi moji, slušajte priču. Ajte, viš kako ti lepo stoje. Sedimo u kafiću i krenemo ka kući i na putu do kuće. Ima tamo neki second hand, ja inače volim, uopšte ne patim, to smo pričale malo prije, od firme i tako dalje.
iz izloga mi se smeši ovo haljine. Super je. Znači, bukvalno mi se smeši, uđem i znaš šta, pitam. Izvinite, pošto je, pošto sam kao većina ljudi u ovom... 250 dinđa, Miro. Ja ti čestitam u ime svih normalnih žena. Tako si. Hvala, hvala. Jer samo budala uzme mužu koji je, ko zna koliko se prostituisao moralno da bi zaradio 5000 evra, ona dođe mazimo 5000 evra, kupi neku haljinu negde za 5000 Pazi, evra. I Miro, nesrećna je. Miro, izvini, bila je 500, međutim na sniženju tamo oni imaju neki, znači manje, dragi moji, manje od cigara. Da. Pazite. Genijalno. I iznad nje je pisalo Mira. Apsolutno Mira, tako da je mene univerzum doveo do te haljine, ja je kupih i obukoh. Eto, ja ispadok sad sama sebi uskočeno usta. I ja dođu danas kod tebe ovako. A da, ja sam u crnom džemperu, ali dobro, bar sam stavila karmin. Ali pazi, black is not sad, black is poetic. Da. Uvijek sam, naravno, smatrala da je poezija najviši oblik umetnosti. Verbalne, naravno. Pa možda i uopšte, da kažem. I uvijek me je fasciniralo to da pesnik uspeva da u dva stiha kaže nešto za što je proznom piscu potrebno 100 strana. Ako je dobro, naravno. Inače sam poeziju počela pišem kad je Mila bila mala, ali njoj sam pisala. Znači, nije mi bilo dovoljno Jovan Jovanović Zmaj, Dragan Lukić, Ršup, koji su genijalni, naravno. Ali sam Mili da bih je dodatno zabavila i zainteresovala da jede grašak ili nešto. Izmišljala sam joj pesme. I jednu pesmu je, zove se Mrva i glasi ovako. Biti mrva, ali prva. Biti vaška, ali obaška. Biti buba, ali ne sruba. Biti dobar ili štetan, ali biti izuzetan. I ona je to recitovala u školi. Neko je bio tamo dete nekog glumca. Posle toga čujem da su na prijemu za akademiju mnogi recitovali tu pesmu. Što dobijaš bi neku poeziju? Oće, ne, ne, sad, ne, za decu neću, imam možda jedno 15 pesama. Ne znam, mislim, za ove, za matorce, ali za decu? A, ove ne za matorce, nego za ljude koji razumeju poeziju, a za to moraš da imaš bar 14 godina. Znači, za ljude od 14 do 104 godine, da, objavit ću, mislim, uskoro. Super, ovaj, da, i strašan je to. Prvo uživam dok pišem, to je jedan, kako bih rekla, eterični deo mene koji se sad tu isplivao, ali ono što me je fasciniralo kad sam gostovala u emisiji kod Ivana Ivanovića proletos i kad sam odrecitovala moju ljubavnu slušala, pesmu. Slušala, gledala i bilo je val. Da, hiljade ljudi su tražile da postavim i ja sam pesmu postavila na Facebook posle nedelju dana i šokantno mi je bilo da je preko 40 ili 50 hiljada ljudi to lajkovalo, komentarisalo, da se ne zna koliko hiljada šerova je bilo. Ali pesma je stvarno wow. Ali mislim, hoću da kažem, obično svi kažu niko ne reaguje na poeziju. Da. Mada ja hoću ovu obećaj, ta mi je fenomenalna. Može. I taj da se je stvarno special, moram reći meni da tako neko pa pesmu tu posveti, wow. Pa taj da se je bog. To je u stvari razlog. Ne obećao si, nego ovako kod Ivana Ivanovića. Da, da, da. Pa dobro, da. To je jedna, znači, dokaz samo da ako je poezija dobra, svi je razumeju i važi za sve ljude. Prema tome, ja gde god da odem, i sad i u Australiji, kad smo bili na turneji. E da, recimo, molim te, pričaj mi, ljudi, Mirana Mode, kada ideš ti, za koji dan? Jer idem, da, preko sutra idem u Ameriku, imamo turneju sa mojom komedijom Slačini, u kojoj igraju u Beogradu Jelica Sretenović i Katarina Žutić, a u Australiji i u Americi, gde sad idemo, igra Jelena Gavrilović kao alternacije. Vrlo se radujem tome. Mi smo imali veliku australijsku turneju u septembru. Obišli smo celu Australiju. I super bile... što samo narodnjaci ne idu bre tamo, nego evo, kultura. Pa to hoću da kažem. Pa da. Zaista smo prošle fantastično, ono što je zanimljivo, ja uvek, ali to mi je naravno princip, ja sam jedini živi pisac koji putuje za svojim pozorištem. Da kažem, mi smo kao jedna trupa i kad idu suze i kad ide pozovi Emradi Užitka i kad ide Slačenje, putujem sa mojim glumcima i producentkinjom Majom Stojanović iz agencije Impresario, pošto ona to vodi, i onda uvek
Nastupim prvo ja. Mm-hmm. I to je šok za publiku jer oni dobiju, u stvari, ode u pozorište. A šta dobiju... radiš kad nakon? Ja napravim jedan ovako desetominutni, maksimum 10 minuta, stand-up poetry. Mm-hmm. U stvari govorim im o knjigama, o značaju čitanja, o tome kako je nemoguće bez toga biti normalan. Kako moramo da tragamo neprestano za nečim lepim, plemenitim i uzvišenim, inače će nas pojesti mrak, onda prozaičnost, materijalna kultura. Televizija. Pa da, ali kad kažem televizija je samo jedan od segmenata, materialistička filozofija koja govori neprestano, ima subliminalnu poruku ljudima koja glasi ovako: ti si niko, ti si ništa, ti si nula, jer nisi na crvenom tepihu u Hollywoodu, jer nemaš 500 miliona dolara, jer nemaš dovoljno pratilaca na Instagramu ili na Facebooku. Mislim, to su sve neverovatni, kako bih rekla, zadaci koje potrošičko društvo daje svakom običnom čoveku. I onaj ko ne ukapira da je to nova gladijatorska arena i da smo svi mi i lavovi i robovi, i da ćemo se proždirati u toj trci da bi neko drugi tamo se bolje zabavljao. Uzimajući nam... Znaš kad je sve počelo sa konje i konju ubiju, zar ne? Meni je to uvek asocijacija na ove realitije, ovaj shit, ovo dno, majke mi mile. Apsolutno da, taj film je... Sećaš se one čuvene scene kad oni... Tako da ne, tako da ne. Po meni preteča realitije. Pa jeste, ali hoću da kažem to, hleba i igara i ta ideja da kao se može biti srećan samo da, samo kad bi zaradio 500.000 dolara bez rada. Ja tvrdim upravo suprotno, ja o tome govorim. Nije fora, bre, imati na sreća, nije u tome sreća koja je u vezi sa nekim predmetom i kupovinom. Traje samo od trenutka kad odlučiš da to kupiš, do trenutka dok to ne uzmeš u ruku. Posle toga već ta sreća nije sreća zbog toga, nego je sreća zbog toga što ćeš to podijeliti s nekim ko ti znači. Naravno. Pokazati mu tašnu, cipele, haljinu ili ne znam ja šta. Ali ideja da sreću donose materijalne stvari i novac je stvarno jedna od najvećih i najužasnijih laži. Ali naravno da veliki brat i potrošačko društvo to furaju kao ključnu stvar naših života. A sreća je upravo na drugoj strani, ono kao pronaći tu leptiriće, raditi na svojim leptirićima, na tom malom vrtlogu. Pazi, u ovom delu ovde. Da. Evo, isključivo u ovom delu ovde. Znači, dragi gledalci, ako vam ovde ne radi ono nešto, džaba vam svi Louis Vuittoni, džaba vam svi sve, kako se zna, ja slušam mene Nokia, koliko nemam pojma, iPhone-i i tako dalje, mislim, strašno. Stvarno, ako ovde ne radi. Jer, ali zašto ne radi? Zato što je cijel koncept kao ne postojim ako me ne odobre drugi. Što mi više ljudi da me štiklira, zamisli kako je to zamena. Kupujemo stvari da bismo, ko to nisam to rekla ja, neko je rekao, kupujemo stvari da bismo se dopali onima koje uopšte ne poznajemo, što je potpuno... I koji nas uopšte ne zanimaju. Apsolutno, da. Da, to je poznata teza. Znači, ne to, nego... Prvo ovako, mislim, čovek mora da nauči, a to nas ne uče, nažalost, da voliš sebe, ali ne na egoističan način, nego da voliš sebe zato što si živ i zdrav, što imaš tatu i mamu, što ćeš da nađeš drugove, da si igraš, što tako odete iz fonda, da voliš sebe zato što učiš i zato što možeš da učiš, znači ključ radosti je učiti. Onda, najveća radost je u stvaranju. Ne, znači, nije bitan cilj, važno je putovanje. I problem je što milioni i milioni ljudi rade nešto zbog para i misle da je to dovoljno. I očigledno da nije dovoljno. I to nemaju vremena da troše te pare. Da, ali očigledno da nije dovoljno jer ih te pare nisu ispunile. Znači, te pare su kao rupa bez dna, hoću još, i hoću još, i hoću još. Znači, najveća sreća je raditi ono što me zanima, raditi ono što volim. Radim nešto sa ljubavlju i zadovoljstvom i onda neke pare koje ti omogućavaju da se ne sprzneš, da ne budeš gladan i tako dalje, dođu. Ako si to naučio, onda ćeš naučiti da se raduješ sa bilo koliko da imaš novca. Jeste, jesi primetila još jednu stvar. Ja sam primetila da recimo ljudi uopšte nisu svesni onoga što imaju.
kapiraš, nisu svesni onoga što je tu pored njih, što mogu da vole, što razumeš, nego samo traže nešto što je mimo njih. Znači, traže, imaju neke apetite... Ne, ali to je koncept novoga. I to je jedan od đavolskih, mefistofelovskih koncepta potrošačkog društva. Znači, cijela ideja je biti neprestano nov. Znači, stalno reinventovati, ponovno izmišljati sebe, prikazivati se u nekom novom svetlu, a to znači i neprestano kupovati nove stvari. Jer od toga živi ta aždaja stoglava koja nas maltretira na svakom polju. Bolje da slušaš sjajnu muziku na radiju, da ugasiš televizor i da uzmeš neku knjigu. Ili da vezeš ako to voliš da radiš. Yes. Ili da kupiš cipele za 900 dinara pa da ih bogatiš, da im dodaješ nešto da lepiš, da se igraš, da budeš kreativan, a ne da želiš da izgledaš kao model koji ti prezentuje savremeni mediji, a to znači za ženu pogotovo... I da budeš štancovan lik, mislim. Ne samo to, osim što si štancovan, nego šta je poruka koju savremeni ženski del poručuje, mislim, ti si pornografska igračka. Ako je zadnjica postala meta kontrola instanca najvećeg interesovanja savremene kulture i muška i ženska, ja mislim da dalje nemamo šta da pričamo. Gradiš karijeru na bulji, čovječ. Izvini, moram ovako... Ja ne mogu tako da se izražavam. Izvini, molim, dragi gledalci, moram tako da kažem. Ali to je, da kažem, nažalost, latinska reč anali... Latinska reč anali danas dobija potpuno drugo značenje. I ove godine će se pamtiti po tome, nažalost. Nekada su novac je služio da ljudi koji su se bavili nečim drugim, pa zarade novac, da tim novcem omoguće sebi društvo prosvećenih, pametnih, zanimljivih, kreativnih umetnika itd. Ali, nažalost, ova totalna, da kažem, bastardizacija svega što je duh je dovela dotle da savremeni tajkuni, bez obzira da su naši ili negde odande, da im dovedeš Ivu Andrića, da im dovedeš Melvila, Hermana, da im dovedeš Dostojevskog da sedi s njim. Izvini, Dostojevskog pogrešila. Da, on bi njima bio dosadan posle dva minuta. Zato što oni nisu u toj, oni su u temi koliko imaš para, ko ima, da izvinete, najveći, najdeblji, najduži tompus i ko je mazno čiju ženu. Ti si rekla, izvini što te prekidam, to mi je fenomenalna rečenica, pored još ove, to tako sam se smjela, znači ko luda. Za zombije koji gledaju TV i otprilike kao da su prikačeni na aparat za dijalizu. Mislim, to mi je fenomenalno. Uslovi što ne mogu bez televizora. Da, i novčanik, znači sam čin novčanika koji postaje jedan, zapravo vađenje novčanika postaje jedan erotski čin. Da. Ti vadiš novčanik i to je, znaš... Pa to je sve. Što bismo mi rekli, na Dorćelu tuga i opomena, ko ne ukapira, taj će biti stvarno rob i završit će nesrećan. Pazite, najveća laž koju nam ispostavlja veliki brat je ta ideja o sigurnosti. I to o sigurnosti koju je moguće postići materijalnim sredstvima. Kao imaću puno para, imaću kuću i zauvek sam rešio sve probleme. To nije istina. Znači, najtrošnija stvar je materija. Kao što je ljudsko telo trošno, tako je trošna i kuća. I kinta, evo pogledaj, ono, na berzi imaš kao danas 100 miliona dolara, sutra nemaš ništa. Znači, to je jedna laž, jedina sigurnost koja postoji vekovima, tako smo stvoreni, jeste sigurnost sopstvene vertikale, integriteta, ko sam ja, šta znam, šta želim, šta sam ukapirao i da li sam naučio da razlikujem bitno od ne, pa ko to ima, pa njemu je nebitno. Evo, gledam sada, kao u mom romanu Glad, koliko je to bilo ovako proročki. Bankari iz Londona kojima je više dosta 22 sata da radi i da se drogiraju, da bi pravili još para i da budu još nesrećni, da piju još više prozaka. Eno, jedan je sve rasprodao, otišao u Indoneziju i sagradio sebi kuću na nekom ostrovu, u neku kolibu. I peca ribu i živi sa lokalcima, ima 4 banke, pritom je dobar frajer, i kaže, nikad u životu, ja nisam znao da ovakva sreća postoji. Fenomenalno. E to je, ko to ukapira, neće mu biti problem da kupuje kod ti Aljinu u second handu ili ko ja da se oblači kod mojih omiljenih kreatora Donga i Gonga. Moram da ti kažem, znaš što je meni posebno zadovoljstvo?
end perverzija. Znači, odeš kao na neki, uslovno rečeno, fancy, šta je fancy u ovoj zemlji, ajde, gde su svi onako skockani, ti kupiš baš tako neku krpicu za ovaj 200 dinđi, ajde 500 u vrglavi, i onda svi kao, wow, što je dobro, jeba. Gde si to pazarila? Pa čak i ne moraju da ti kažu da li je dobro. Ne, ali kad im kažeš cifru, bito je da se ti u tome dobro osjećaš i to jeste moje zadovoljstvo, što ono kao svaki put nekako u nekom unutrašnjem dijalogu čestitam sebi. Ma Miro, ti si pankirka, bre, vidim. Pa čestitam sebi, odem tako negde i onda vidim divno, izgledaju razne žene, divno, svaka na svoj način, naravno. I verovatno je tu palo i mnogo love, srećne su one koje imaju muževe koje to mogu da im obezbede, blago njima, blago ja to njima, nemam. Blago što bi rekli crnogorske babe. Ali pojenta da se ja ne osjećam loše, to je sreća. Mm. Ne da kao sad ja sam ovo, pa ti zavidim, ili sam na tebe ljut, ili te prezirem, niti pre... Svaka čas ima, ja se unutra osjećam super, pošto imam mašte i mozga da... Što bi rekli naši, napravim pitu od... Kad kažeš napraviš, napraviš, sad nije baš možda lepo što, si, što je ovo pita, pa, ali u svakom slučaju razumet ćeš me. Znaš što mi strašno nedostaje? I to sam ti rekla malo prije. I što bih jako, dragi gledalci, ja bih jako volila da se ta emisija vrati, a to je Pogodi ko dolazi na večer. Znači, šta, ej, to je tako bila dobra emisija. Znači, ja, ti to kuvaš, časkaš... Fenomenalno ali, je bilo, stvarno. Ali znaš, mnoge stvari, pa i tu emisiju, i mnoge druge emisije, ali i moje knjige, pa čak i pozorišne predstave. Ja sam dala jedno 5-6 godina pre vremena. Preko što je bila klima da se to obe ručke prihvati. Srećom, te knjige nemaju rok trajanja, pa sada se moje knjige su doživjela mnogo izdanja i tako dalje. Ljudi ne znaju da si ti, znači možda ima i koji znaju, ne, ali većina ne zna, 11, je li tako, 11 zemalja. 12, naslova u inostranstvu. Da, 4 u Francuskoj, je li tako? Da, evo sad mi je izašla knjiga u Sloveniji pre mesec i po dana i već dobijam, to je divno što mi čitam. Ste sigurni da si ti čoč u pravom veku? Ja mislim da si ti zalutila iz renesanse. Pa ne, majke mi ženo, kuvaš, pišeš, slikaš, pa... Opet sam rekla, meni je, bilo bi mi strašno da dozvolim da stvarnost upravljam ovim životom. Ipak ja upravljam tom stvarnošću maksimalno koliko mogu. Naravno, svako od nas moraš da zaradiš, da platiš račune, da imaš neki minimum održivosti života, ali suštinski, znači, ko može sebi da izmisli more na ovaj ili onaj način, ko sebi može u proji da uživa u proji kao neko u jastogu, ko može da vidi lepotu, a može da je vidi onaj koji nije odustao od traganja za njom. Radoznalost duha. To je recept za veću mladost, po meni. I da naravno na vreme, ne može se, što kaže Singer, neke stvari se ne mogu znati dok si još u punoj snazi, jer da je to tako, svet bi izgledao potpuno drugačije. To je nemoguće. Prema tome, svako mora ili treba ili većina prolazi kroz sličnu vrstu snova, strahova, stepnje, lutanja i na kraju se, valjda, pametni otrezne. Znači, onog trenutka kad sam shvatila da nije važno da budem u pravu, nego da budem srećna. Da, i to je jedna od tvojih deviza koje sam ja usvojila i koje su fantastične. I onda, onog trenutka kad sam naučila da razlikujem bitno od nebitnog, to znači neću dozvoliti da će mojim životom da upravlja osjećanje nepravde, koja postoji. Kalimero. Ili će da upravlja želja da ja i dalje stvaram. Kad sam odlučila da će ovo drugo da upravlja, pa moj život je postao poezija. Mislim, stvarno, ono, nije savršeno, daleko od toga, ali sve što je do mene, koliko god mogu, ja se trudim da napravim, da mi to bude neka divota, bez obzira da li u pitanju kuvanje, dobro, ja baš i ne brišem pršinu, time ne mogu se pohvalim, ali ovo i pisanje. Nemaš praška. idem na sport. Aha, i wow. To sam otkrila kao... Ne ideš na jogu? Ne. Išla sam godinama na jogu, ali sam imala neku povredu, pa sam prestala, pa sam... Igram ja i tenis i tako dalje. Međutim, sad sam pretprošle godine krenula na ovaj Fit Curves, to mi je tu u komšiluku. I u stvari, ne, znaš, kad sam dodatno, mislim, postala još malo bolje, to kad pogledam moju mamu,
koja će sada je napunila sad pre mesec dana 80 godina i koja izgleda fenomenalno. Mislim, ima istu kilažu 50 godina i jedna žena koju nikad u životu nisam čula da govara, nikad ne kuka naravno, uvek je naspena, uvek je pozitivna. Ona dođe peške od 29. novembra do ovde i kaže, o, danas 30 minuta. Znači, kraljica. Onda ja svaku dana ja zovem nju sad za zimu. Kaže, mama, znaš šta je novo? Šta? Želim, imam samo jednu želju. Koju? Pa da budem ista kao ti. Jao, pa divi. Znači, nekog trenutka kad bi pomislila da me nešto mrzi, pomislila samo, čekaj bre, tebe mrzi u punoj si snazi, a mamu ne mrzi. I iz tog fazona, ranije, kako smo svi skloni, ponekad da budemo lenji, da nas mrzi, da ne znam, hoćemo samo pročitamo ovo ili internet ili televiziju. Sad kažem, šta mrzite? Ne mrzite, ideš na sport. I zaista sam otkrila, fizička aktivnost je najveći antidepresiv. I nije slučajno što su naše majke i bake, kad bi im bilo teško u životu. Ja sećam kad smo bile male, čim vidimo mamu da pravi veliko spremanje, da pere zavese, plafone, riba i tako, znaš da je... Međutim, to je drevna mudrost. Mislim, ko radi rukama, odmah vam kažem, on je u mnogo manjem problemu nego neko ko ne radi rukama, pogotovo fizički rad. Fizički rad je gimnastika. I kaže jedna baka u onoj zbirci recepti za srećan život. Jedna gospođa je napisala priču o nekoj svojoj baki i kaže, živjela je 102 godine i umrla srećna. A prošla je svašta u životu, znači drugi svetski rat i bolesti i ovo i ono, gubitke. I kaže, ta njena baka je uvek imala recept i ovakvu glasa. Svakog jutra našte srca jednu rakijicu. Svakog dana popi jednu čašu vina, ali s guštom, uveče. Znači, ne pi nikada vino ako nemaš leptirići, ne osjećaš se dobro. Zato što vino, naravno, možda bude gejzir, da je zove gejzir i suprotnih osjećanja. Onda, ne boj se rada, nije rad ubio čovjeka, nego ga je briga satrla. Wow, mudra žena. Da, mnogo, mnogo važna stvar. I naravno, kad god možeš, sve okreni na smeh. I četvrti i peti najvažniji savjet glasi, nikad ne gledaj šta nemaš, nego šta imaš. Imam dva pitanja za tebe. Prvo pitanje je šta te ovi dana inspiriše? A drugo pitanje je, pošto evo, majke mi i ja sad stvarno, opet kažem, nije ništa namješteno, baš pomislim nešto kad sam u bedaku, šta li bi Mira uradila, šta, kako bi me ona savjetovala? Znači, vraćam se na prvu tezu, na sreći mora da se radi. Sreća izvan nas ne postoji. Ako očekujemo i vezujemo našu sreću za druge ljude, mi smo u velikom problemu. Znači, to je prva stvar. Prema tome, ne znam šta mi inspiriše, najviše mi inspiriše sada to što sam osvestila proučavajući od Nikole Tesle do hrišćanskih teologa. Osvestila sam to da je sreća jedan proces, da je sreća traganje, to je prva stvar. Drugo, da ne možemo ništa naučiti o svetu i sebi ako ne budemo u neprestanoj komunikaciji sa sopstvenim mislima. Znači, dok ne budemo svesni šta nam prolazi kroz glavu. Nama dnevno kroz glavu prođe 17 ili 20.000 misli. Od toga su mnoge negativne, one potiču iz naše podsvesti i mi uopšte nismo svesni da je to podsvest koja nas minira. Znači, kad kažemo želim nešto, sad želim da dobijem na lotovu, nismo ni svesni da istog trenutka iz podsvesti ti misla baš ćeš ti da dobiješ na lotovu. Eto. Luzer. Znači, ali već je u velikom napretku je onaj ko je naučio, ko zna ovu tajnu. A tajna je slušaj, što bi rekli naši stari, svoje srce, odnosno slušaj svoje misli. I prepoznaj uvek kad ti padne na pamet one spokojavajuće misle. Jer, pazite, počeli smo sa strahom, ljudi se plaše svega, zato što je to indukovana emocija kojom se najlakše vlada. Prema tome, ljudi su uplašeni i od sreće. Strah je toliki, strah izaziva bolest. Tihi strah je najveći ubica, nije kolesterol. Kolesterol je samo posledica. Ili rak, ne daj Bože, ili neke druge bolesti. Znači, i mene inspiriše to da vidim u kojoj meri naše misli zaista mogu da oblikuju našu realnost. A sada kad me pitaš konkretno, naravno, slikala sam jednu sliku, tamo mi je, sad neću da je pokazujem, to sam radila
I pisala sam i pišem novi roman i inspirišem u krajnjoj liniji pomisao na to da ću ići tamo negde po Americi, ja nisam bila... Pa da ću znači, nekim ljudima koji me znaju možda ili su me videli pre 20 godina ili koji čitaju nešto da ću moći da im kažem nekad ovih stvari i na kraju, naravno, taj moj nastup uvek završi. Napravim pet fazona na sobstveni račun jer bez toga bi bio budala, mislim. Naravno, isključivo na sobstveni račun se šalim i na kraju im odrecitam neku pesmu. Vidim, to ljudi primaju onako fantastično. Meni si obećala isto, možeš da mi učiniš to? Obećao si mi. Ti si mi obećao. Mislim, tako je bilo dogovoreno. Da će sve biti šareno, poput gužve, na nekom pristaništu u avgustu, na kraju leta. I da će biti vina i moeta, rumbe, sambe, menueta. Da će sve biti ludo, poput krupne kiše na užeglom danu. Poput rascopane lubenice čije mi srce kvasi lice. Poput vetra na moru ili mora na vetru. Sa svim onim sitnim kapljicama soli. I da će to biti rima koja se voli. Poezija i ja. I da će imati veće grudi. Ma samo se opusti i to što jesi budi, reka. I dogovor je bio, koliko mogu da se setim, da ću stvarno da letim, poput senice ili neke druge ptice. I da će uvek biti bisera, školjki i korala, da ću raditi ono što volim i ponekad ono što bude morala. Iz prudova na dalekim obalama, na svim meridijanima i da će uzbuđenja trajati danima. Još je dogovor bio, mislim, to se podrazumevalo, da neće biti rastavnika, ni jednog, ni tužnog, ni onog kukavičkog, bednog, a da ću ja za uzvrat biti veća od života i da me neće biti sramota ako sam pala, jer ja sam tebi obećala da ću da krenem 100 puta, ma i 108, ako znam ko sam. I bilo je tu još planova, bioskopa, bazena, aeroplanova, života koje je trebalo da liči na romantičnu komediju, u bioskopu pored vas, jedan siguran, nezaboravan glas, laki džemper i kašmir popodneva u botaničkoj bašti. Pod našim stopalima puževi i lišće, kao na slikama, kao u mašti. I onda evo, odjednom ovo popodne i malo matematike. I to zbog jedne male, maleckke, ovolicke slike, slučajno ispale iz stare gramatike. Moje lice, među svim tim licima i konjima i poljskim cvećem na livadi. Tako puni nade, tako mladi. I onda, naravno, odjednom malo gorčine iz popodnevne tmine, u zimski smira i bez snega, koja kap sete i koja trunčica ega. I okej, da, bilo je aeroplanova i stisnutih dlanova, suza koje su u redu, osmeha u pogledu. Bilo je tepiha, lustera, rasprodaja svih čuda sveta. Bilo je cipela sa šnalama, rasprava sa budalama. Bilo je svega iz supermarketa sreće i bola. Bilo je igranje na stolu i oko stola. A u stvari, bilo je dugih rečenica, bilo je sjajnih korica, akrilika i slika i fantastičnih svetova i cvetova u bojama latinoameričkih ara. Bilo je uspomena sa Kiklada i sa obala Gibraltara, mirisa urmi, karusela u Parizu i na ovom velikom belom brodu. Bilo je zanosnog admirala i na tome ti hvala. Pa ipak, samo ti i ja znamo da sam skoro sve to sama naslikala. I ne želim da zvučim nezahvalno ili nemarno, ali ti si mi obećao, Bože, da će sve ovo da bude stvarno. Draga moja Miro, sjajna žena, uživala sam s tobom danas, stvarno, ovo mi je baš onako, ulepšila si mi život. Evo, hvala najlepše, i meni je bilo prijatno sa vama. Drago. Super, malo me usučila mi se grlo, malo ću grlo. Ali... Sad ćeš malo vodice, a pre toga imam nešto za tebe. Ovo su majice koje se zovu Inspiracije dana. Yeah. Koje poklanjam jeste gostima mojim. Za tebe sam odebrala jednog gospodina,
to jest nije gospodin, ovde je čuvena tipi hedren, ptice, hića. Nadam se da ćeš uživati. Dobar je pamuk, ja to ističem. Jao, pa hvala. Uz tvoje legendarne farmerke, da, može. Mislim da može da prođe. Fantastično. Ja obožavam tipi hedren. Dobro, ja ovo majicu ne gledam kao majica tipi hedren, nego kao majica ptica. I budi slobodan kao ptica ili slobodna kao ptica. To je za mene poruka ove majice. Bravo. A ne kao napadaju te ptice. Ne, taman posao. Znači, eto vidiš, to je samo dokaz da svako treba da ima svoj ugao gledanje. Meni je ovo majica sloboda, došle ptice. Dragi moji, ovo je bila fantastična Mira Bobić-Mojsilović, a mi se vidimo u sledećoj emisiji sa nekom drugom inspiracijom. Ćao.